moje ime je Vladimir, danas sam tu i sam. Ljudi, danas igram u DV Johnny Vlade kanalu na Minecraftu. Ljudi. Aj! Otkud ti? Što me udaraš? Otkud ti, kralju? Došao si. Kako? Ne znam. Ajde da te opremim kad si već ušao. Čekaj, vi ste mogu to. To i to mi treba. A šta će te brupo? Ljudi, ostavite komentar, subscribe i razvalite dugme, u stvari zvonce. Da znate kad izlazi naš novi video. Evo žuti mač. Koliko imaš srceta? Ne, bacim. Imam puno. Dobro, Dam još to nešto. će biti dovoljno. Ajde ti pokažem moju novu šumu. Ja ne bi srebro, ja bi baš zlato. A daj mi sikru možeš. Ne, sjeć šume. O, dobro, ja rekao. Čuj ti to, nju sjeku ja je sadio mjesec dana. Vide, jedva čekam kad će drven iznići. Vidi, gdje god kreneš sadnice. Vidi, vidi. Eno, Kimčića id ga ubija, moram vidjeti šta oko šence i oko košiju. Gdje je krne? Vidite ga tamo. Daj Bož da nije malo, sad ćemo večerat. Pardon, doručkovat. Ne. No, ja imam. Ljudi, ovo sam malo između epizoda. Počekaj. Ne! Oj, dobro je posto. Kako? Kako još imam zlatni mač, kako god mamo. I dobro imam zlatni. Pa dijamantski mač ga ne mora odmah ubiti kraj. Da li bolje dijamant ili Pa dijamant. zlatan? Koliko imaš sad srceta? Izašla kokoš. Oni čuvam se. Kap će izaći, ali znam da ne mogu izaći. Kako? Dok ti zatvoriš vrata, Pa ja hajde sam u ješ. božićat. Je. Što? Pa da piše. Ne. Bukvalo sam od vodate poput nas. Kako još to radi? Kraju skopance napravio. Evo kravi. Vidio bi. Kakaj kravi? I dok pođe padat mrak. Evo, ne mogu sam ja ovo to da vidim. Ja se ne volje da se dobiđavamo. Poktu Posjeti i moj kanal. A posjetite i njegov kanal. A gdje mi svi snimio? Ama veze, nemaš videa. Ne veze, tak sam naprije kanal tako da. Aha. Ne, nešto što popetla. A komšija, otkud komšija da mu uđe u sred mog igranja Minecrafta? Nije moj komšija. Moj komšu ušao. A gdje si? Ljudi, posjetite, gdje je manje? Posjetite njegov kanal. A čekaj, ovako si ja to ne, zatvori. Ajde ti jedna, ja jedna. Ajde. 3, 4, Čekaj. 3, 4, sad. Ja prije otvorio. Jes lijepo ovaj film za mnogo sunca. Čekaj, ćemo otvoriti ove djavole? Ne. Ajde otvori. Mada se nemaju kad zombi stane od nijedna izgleda. Foto. A da, ja sam uvijek volio ranije reći. Dolazili još spavat, ne mogu bez tebe. Ja što lijepo vidim kako spavaš. Plivam na plafonu. A? Kako vidim kako. Kako ti to?
da kako spava. Vidite, bolje. Evo, stavim se. Ne mogu. Ma već Boži čeče, ne mogu spavati. Šta ovo piše? O šta me udaraš? Ne. Ne! Ti mene pogazio sam sica. Nemoj. Nemoj ni ti mene bolje. Da ti ja dovatim. Znači ovo je rat. Nije. Od mama. Od vamo krme jedna. Sad si ti krme. Pješi. A jebem te brza. A daj čekaj da te udarim. A čekaj, krma mi pomozi. O čekaj! Ja sam zajebala. Meni je prazan telefon. Sram te bilo, uveća tebe sutra poslije škole. Ne. A gdje sam upao, kako sad izaći? Ajde. Pomaž. Da tu ubijem, vidiš da treba. Isto treba moja pomoć. A komšo, bro, a što radiš? Evo stepence, A ne me Bog povuci. pomogao. Evo stepence, na Bog. Da vidi. Uđevo. Evo ga! Ja sam bio daleko. Moj drečt. Evo ga. Ko da te kolju. Tako djeluje. Komšo, čekaj. Čekaj, nemoj. A ne! Jesam te opet ubacio da ne. No. Da ne. Gdje si ti? Bježim. Ma da, te ja bolim tamo. Ne vrijedi se krit u mišlju. Ma nemoj komšo, šutat ćete. Odja sa druge strane svijeta. Kime? Babu, Vlade, Kime ti jede travu? Odvamo, buđane. A odvamo. Čekaj da pomognem. Ojebim te. Od se odvamo, komšo. Od pivaja. Sad zvati specijalnu jedinicu. Gdje te udaraju. Daj ti komšo, da ću ja dići kuću. Samo probaj. Da ću praviti neki nekaradžut. Neće, ne! Ko će brže? Moj puno jeo pa. Sad ću ja napraviti nakaradžut, sve ću ti potkopati u kući. Ne me ubiti! Alo manijače! A ja izađem iz Minecrafta. Idem se ja sakrit. Znači, a tebe na te piše Stevo. A joj, izbilja. Ja sad izašao iz svačega. Sad će tebe tvoj Stevo ubiti. Nemoj, Trebao si ti. dao pamet. Komšo, evo moga mača. Ajde, komšo. Sad će ja tebe Stevo naći. Doćeš ti Stevo u kuću. Da vidimo gdje je naš Stevo. Možda, evo Stevo u rudniku. Drži se Stevo. A Stevo, brate dragi, šta sam ovo radio? Ja sam nabrim glavom. Eno uglje. Pa sam došla po uglje. Bud mirno dijete. Buraz... Alo. Imaš ti kramp. Daj.
Dočekat ću ja tebe. A šta ti još mene? Čekaj, gdje? Ona je moj. Moraš doći po mene. Ajde. O, dobro je, pa me nije ova budala napala. Oj, bog te je. Šta iskopam ruk namjerno? Ko? Ne do bog da... A ljud ladno gleda u mene i ne može me vidjeti gdje sam. Jebem te glupa, kako si izlazi? Ne ide to me dolje. Ali me nemoj ubijeti kralj, imam pola srca, taj... Dobro. Gdje ti im djec? Okreni. Čekaj, kumšu, kako? Sad ću iskukam. Godijek. Poganja. Kumša, vad mi za vuka. Neka radnica. Komška, dođi, vidi gdje sam. Jebem te komška. Vidi tu, gdje ti je stepenica, Bog ti dao. Skoči! Onda skočim. Ko nesi ispala oči? Mora li? A pa gdje je stepenice, glupane glupi? Penj se, eto taj kamen i samo se skoči na njega i postavlja. Pa evo te on, ja propada. Jesi uspio? Ne! A Stevo, dolaz me vadi iz ovoga. Ti je Pa ne. stvarno. A ovdje mi kopaj. A ne. Sad ću ja tebe Stevo uvrte. Mene napa onaj zeleni što Ne. pisaš. Bježim ja! Lada, moraš rukom blok kidat. A imaš dvojicu. Jo, mene komša tebi gore. Nemoj se ti bojati. Komša će te pobjeći, dragi. Od komšu! A komša zadabište. Bila mama kukurka. Ajde, kao iskopam. Dobro je. Aj, joj, drži se komšak, imaš gaće. Sad kad te evo, da odmah pripremi mač. Komšu, da se ti vučeš u najmanju rupu, ja ću tebe naći. Od Stevo. O, eno nam Steve našao. O, Stevo, gdje si ti, dragi? Ko je to nama gore? Moj Stevo, do kraja ću ja tebe. Ne, Jesam tu udarao da? jednom. Ne veze. Daj vidimo se Stevo, sad ćeš biti beskućnik. Neću! Ja ne bi bio beskućnik. A šta ako moraš? Ne moram ja tubiti. Oj jeboti Stevo sve svoje. Ubi se. Nemoj mi Stevo, molim te, ja ću tebe ubiti nabršću. Dođi! O, dragi, sad ćemo se sresti, odmah, sad ću tebe. Načujem ti mene i od Sada ćemo tebe. se sresti u kući. O, drag. Ajde, uđi. Pa ušao kad bi ti otvorio vrata. Pa neću otvorit vrata. Odmah. Nisam još u kući kod jedan. Ne, ima pola srcita. A imam 8 levela kraj. A dobro, nemoj ni ti mene. Nemoj! Izvini. Ne, izvinut ću sad ja. Evo truka za izvinjenje. Ne! A imam pola srcita. Nemoj da me Pokupio sam sve tvoje što si imao. Vraćaj mi sve moje što sam imao.
Znači imao sam ove gaće duge. Imao sam pola srca, to samo ja A kažem. kupi majmune! Imao s 2 sinjana. Jo, ja iskopa. Da ovu komšu zakrpi. Dok ja te pobacava ovo. Imali smo trulog mesa. Mamlaze jedan. Imao s 12 baklji. Imao s kampa, ali to ne je dobro. Daj! Evo ti. A komšo, brate, ne znaš jesti. Evo mi puča. Mamlaze jedan. A komšo je za... Šta mu komš, ti raka ćeš da ti nije šta prisila? Moj mač! A nema ja toga. Od Irona! Nemam svega. Imaš dođi do neska i ajmo lijegat spavati. Nemam. Nemam boga. Bacaj! Ne možeš ti me nuditi na spavanje. Iš. Koga su hoćeo? Ajde ući kravi. Ajde bolno spavaj. Hadi kavu, hadi. Aj, šadi krava. Još me pali. Bukvalno gazim po tebi, znači... Oj, krava je ja kukne. Gdje je krava? No. Evo, te. Baci moj mač. Očekam. Iron! Imam samo želju. Makaze! Imao sam i makaze. Evo ga, vidi. Ne dam ti piletnu. Moraš sam dobiti čuretnu. I moje 2 sica ćeš mi baciti. Ba da ću ja tebi govna, a bolje me oprosti. Ne dam mesa, ne dam toga. A to ćeš dobiti. Uglje ćeš isto dobiti. Evo ovo je sve tvoje. Evo to ovo. Ugalj. Eto komšu sice tamo. Čekaj, evo ti ugalj. Evo ti komšu i ovo. Ostavi sebi, daj meni. Evo ti Fuck, ovo. krava je pokupila. Kako je krava pokupila? Jako. A nije pokupio sam ja dobro. Ovo govno spavetio, ovo ću tu. I moj makaze. I ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, komentar i subscribe. Jako sam se napatio. Danas će izaći još jedan video u toku Udarali dana. smo se. I pozdrav. Reci pozdrav kad smo Pozdrav.